Volela sam da vozim rolšu, volela sam da igram lastiš, volela sam da igram karte, sa mojom babom sam igrala karte vrlo često. I volela sam, imala sam jednu igru u porodičnoj kući gde je bila povelika biblioteka, volela sam se igram sa knjigama. Da ih preslažem, da nisam verovatno tada imala, pošto je to onaj kasniji predškolski ili rani školski uzrast, baš ideju o bibliotekama ili knjižarama, ali sam volila da preslažem te knjige i dan danas pamtim neke od njih, a najinteresantnije mi je pamćenje taktilno. Da sećam se neke knjige iz sabranih dela Maksima Gorko, koja je bila onako kapućino boje, imala je medaljon na sredini, ali reljefno urađen lik Maksima Gorko, koji sam ja stalno dodirivala i čini mi se da i sada mogu da pod prstima osetim te obrise. I tad sam zavolela u stvari Ex Libris. Najviše mi se dopao Ex Libris i on iz biblioteke. Obično su štampani, a moja fascinacija iz te faze je sa suvim pečatom, suvim žigom, koji u stvari ispresuje tu stranicu i ostane onda onako reljefno u papiru opisak imena, slike ili čega već hoćete. Dan započinjem koristeći možda ne talas. Zaista, zato što zato postoje ono različiti moždani talasi i ono pred zaspivanje i pred buđenje su teta talasi za koje obično kažu da jačaju intuiciju, da u stvari imate priliv onih stvari koje vam nisu baš tu blizu svesti. I ta prva relaksirana ona faza je alfa talasi. Kad sanjarite, kad ste budni ste, ali recimo ono slobodno vam lutaju misli. Meni je ta faza neverovatno dragocena, samo sam nekako otkrila prosto ta ideja da ono što mozak radi, a on stalno vari nešto što vam je problem, nešto čime se bavite, nešto što rešavate. To je psihologija pokazala, vi ne bavite se prvo nekim problemom, nešto ne ide, ne nalazite rešenje, odustanete od toga za trenutak, ali mozak nastavlja da radi. I ja sam videla da u tim ranim fazama, to prvih 5, 10, 15 minuta, znači nije to neko dugo vreme, te neke stvari koje sazru prosto same od sebe negde u tom zadnjem delu van one aktivne pažnje, moje aktivne svesti, se formulišu. Ja ujutru uvek imam pored kreveta papir i olovku, neko blokče, i onda često zapišem. Ili je neka ideja kako da nazovem neki rad, ili je neka ideja kako nešto da probam da rešim. Ali to su zaista faze koje tako koristim, tu početnu fazu dana. Veoma volim antijunake i duhovite likove. I onako prvi koji mi je pada na pamet je Štefica Cvek u Raljama života, po romanu Dubravke Ugrašić, koja je onako sjajna u slikanju tih malih likova, tih tipičnih, i slojevitost, gde onako možete zaista onako fine slojeve, fine poruke da nađete. I to ne znam da li mi je Štefica Cvek ili njena tetka iz Bosanske Krupe, koji su onako neverovatni likovi. Jedno čeljade žensko suočeno sa svim zahtevima i ženskih časopisa iz očekivanja kako treba se ponaša, koje pokušava da se snađe tu. A filmska scena mi je iz filma Wima Wendersa Nebo nad Berlinom, koji je jedan od mene najpoetičnijih filmova, kada anđeo Daniel, ako se dobro sećam, se zaljubljuje u onu akrobatkinju, cirkusku igračicu na trapezu, akrobatkinju. I scena kada Peter Falk, koji glumi sam sebe kao poručnika Kolumba u tom filmu, stoji ispred kioska jednog sa hranom i sa pićem, kaže Anđelu, ja te ne vidim, ali osjećam da si tu. I kaže, znaš, toliko postoje divnih stvari. Topla šoljica kafe, mirisi, zvukovi, cigareta. Pazi ovo, ono hladno je vreme. Kaže, kako je ovo divno. E, ta scena sa tim trljanjem, kako je divno to kad su ti promrzli prsti pa protrljaš ruke. I čini mi se, ako ja nisam dopisala filmu, morat ću opet da ga pogledam, da upravo Daniel, kada postaje anđel, prvo to osjeća kao, jo, vidi kako je divno biti čovek, promrzli su mi prsti, osjećam hladnoću. I to mi je onako neverovatna scena, baš zato što kad se kaže kao život čine male stvari. E, to je ta poruka. To zaista uživanje u toj topoj šoljici kafe, u tim bojama, mirisima, u tom malom bolu promrznine u prstima, to onaj život sa svim svojim bojama, ne neke ekstravagantne, izuzetne stvari. Mnoge knjige mi se dopadaju, a one koje su uticale na mene su knjige koje po pravilu su mi otvarale treće oko. To jest, terale su me da vidim stvari na drugi način. I nekad mi to nije bilo ni lako, ni prijatno, ili je bio udar, ali
su onako bile važne u mom životu. Jedna od takve knjige je sigurno Majstor i Margarita Bulgakova, zato što je istovremeno strašna i zavodljiva. Onako, ta i bolesti i zdravlja, panike, straha, kud ide kad čitate jedno poglavlje, onda relaksacije. Potpuno otvaranje nekih dimenzija o kojima ranije nisam razmišljala. Dakle, taj sudar realnog i fantastičnog, gde u stvari ovo realno je nekad strašnije od fantastičnog, ta nekako neverovatno tkivo koje prikazuje složenost ljudskih odnosa i to na jedan lucidan način. I baš je knjiga koja onako pomera. I verujem da je čovjek može čitati u različitim uzrastima i u različitim fazama i doživljavati svaki put nekako na drugi način. Možda ne isto kao prvi put kad je čitao, ali je meni je ostala ista drama i kad sam je drugi put čitala. Ta ono dramatičnost, bez obzira što znam radnju, što bi se rekla, što znam šta će se dešavati. Ali zaista je to tako ispisano da vas uuče i natera vas da gledate stvari malo drugačijim očima. Puno mi je pomoglo, pošto ja znanje ne tretiram samo formalno znanje, ono školsko, kao što naučite u školskim programima. Za mene je znanje sve, ono, da ste naučili da koristite bilo koji od ovih gadžeta, da znate se šminkate, da znate da vozite neki sportom, da se bavite što god. I čini mi se da što god čovjek stekne znanja, kad tad mu jako koristi. Tipična rečenica, posebno mlađih ljudi, kao ma šta će mi ovo u životu, kao ma šta mi ovo treba. Veoma trebaju različita znanja, ako ni zbog čega u psihologiji mišljenja ima jedna varijanta, mišljenje u stvari rešavanje problema. Da biste rešavali problem, bolje ćete ga rešavati ako imate više alata. Koji su glavni alati za rešavanje problema su pojmovi. Repertoar pojmova, mreža pojmova se bogati u stvari sa različitim znanjem. Pa ste iskusili, naučili iz geografije ovo, kao turistički vodič ono, kao, ne znam, rekreativno na folkloru ono, svašta ste naučili. Ali sve to proširuje tu vašu bazu alata kojima ćete se nositi sa novom situacijom. Iako ni zbog čega, zbog boljeg snalaženja, i u profesionalnom i u privatnom životu, taj repertoar pojmova, taj repertoar alata je strašno važan. I u tom smislu je nevjerovatno važno ovo proširivanje znanja. Da što više čovjek vidi i što više sazna. Dešavalo mi se i kad sam počela da onako da prihvatim neke razne poslove i da se pitam, dobro, šta će ovo meni? Kao ovo nema kao nikakve veze sa onim što ja centralno radim ili sa istraživanjima na koje sam, kao dobro, ajde, došlo je, ajde da ga završim. Kasnije se pokaže negde, tačno vam otvori onako se prostor gde se neke od tih znanja, neke od tih umenja, neke od tih iskustava sasvim lepo ugrade, nadograde i u stvari vam budu od velike pomoći. Ne moram uvek biti svesni gde je to ono korist, pa kao evo ova činjenica, pa da li sam ju upotrebio ovde. Ne, jačate kapacitete, razvijate kapacitete, širite mozak. Mislim, ovi iz neuronauka često kažu da ne koristimo, da koristimo minimalni procenat u stvari svog mozga. I nekako vrlo ga štedimo, a čini mi se sa ovim tehničkim svim uređajima još više štedimo mozak. I sad zamislite kad biste ruku štedili. Pa evo, onako ne koristite, nego je držite tako fiksirano ili ne daj Bože kada je slomite, pa onda treba da idete na rehabilitaciju da je ponovo osposobite. E tako i sa ovim. Svaka od tih vrsta znanja je dobro došla, ima svoje mesto i pomaže. Meni je celoživotno, jako je koncept celoživotnog učenja nastao kao koncept, ali mislim da je to tako jedna logična stvar, da nema uzrasta do koga vi učite. Vi uvek nešto učite. Naše dede i babe nauče da koriste Skype ili da koriste neke druge tehnologije da bi razgovarali s unucima koji su im preko okeana ili nešto drugo. I ljudi u stvari, mislim da ima, nije samo stvar praktične upotrebe celoživotnog učenja, što nas tera nužda, što ne možete da nove telefone koristite ako ne znate, ne savladate neke nove tehnike, ne možete neke nove poslove da radite ako niste ovladali nekim novim kompetencijama. Ali u jednom vaspitnom, kažem, psihološkom smislu je strašno važno da vi u stvari niste otpisani onog trenutka kad ste prestali da budete formalno aktivni, radno aktivni. I u stvari, pred vama je opet ceo svet oko vas. I uvek ima nešto novo što vas može povući, nešto novo u čemu možete da učestvujete, gde vi možete da date deo i možete da primite veliki deo. Znači se ljudi prosto osjećaju prosto kvalitetnije, bolje. Dok živite, živite punim plućima. I živite neiskopčano od sveta. Celoživotno učenje je nešto što vas prikopčava sa svetom, sa životom i čini mi se da čak pomaže u tom osjećaju da pripadate još uvek svetu, da nije vreme da odete iz njega.
Možda će vas malo začuditi odgovor, ali ne čini mi se, ima ovako, razlažem vaše pitanje na dva dela. Dve greške i lekcije koje sam naučila i početak karijere. Kada analiziram taj početak karijere svoje, ne bih mogla reći da sam pravila greške. Ne zato što sam bila savršena, nego što sam bila otvorena. I što sam, mislim da je to također jedna od poruka za mlade ljude, da kada ulazite u bilo šta novo, kao što je i nova veza, i novi posao, i fakultet, nove operacije, da čovjek otvori oči i uši i sluša, gleda prvo gdje je došao. Ne pojavljuje se ja sam stigao, ja znam, ja ću sada da ovdje zasvetlim kao zvezda Danica na nebu, nego prvo pažljivo pogledajte gdje ste došli. Vidite šta je to oko vas, šta se od vas očekuje, šta se radi, učite. Učite obrasce. Što bolje savladate taj, lakše ćete vi pokazati se kao zvezda Danica u sljedećem koraku. Nekako sam bila u tom trenutku vrlo otvorena i pratila to i ne bih rekla da sam napravila jednu grešku, neku koju bi zapamtila. Ali ima dve neke greške koje sam vidjela vremenom u mom ophođenju. Jedna je, mogla bi se nazvati, preveliki entuzijazam kad se kreće u nove poduhvate. Ono, ajmo, možemo, super, onako, krećemo, mogli bismo ovako. I sad, to jedan deo ljudi reaguje dobro. To ih motiviše, to ih pokreće, ajmo svi zajedno, nekako emocije su zarazne i to ide tako skupa. Ali sam onda vremenom kroz različite projekte, različite situacije vidjela da jedan broj ljudi se osjeća ugroženo takvim stavom. Posebno ljudi koji se boje da se investiraju, koji onako se boje da će to značiti sada morat ćeš više raditi ili od tebe se više očekuje ili više angažovati. Oni koji vole da su na minimumu. Kad svi prvo vi se prijavite da se nešto uradi, onda sam ja na kraju pa se prijavim. I onda sam prosto naučila da u stvari nisam promenila to, jer to je onako deo mog i temperamenta i nastupa. I drugo što ja stvarno kad kreću tako nove stvari, ja ono hiljadu ideja mi pada na pamet, imam entuzijazam i tu početnu energiju, ali sam naučila da pažljivo posmatram reakcije drugih na to i da razradim jednu izlaznu strategiju za one koji se osjećaju ugroženi. Druga moja greška je koju su mi prebacivali drugi ljudi, preveliko povjerenje u ljudi. To preveliko povjerenje, kada se pitaju nekad, pa što ste toj osobi dali toliko prostora, kao, ne znam ja, ili u Ministarstvu nauke, kad sam bila, pa kao, zašto ste pustili tu osobu toliko? Moj stav je onako, ne žalim za čak i izgubljenom investicijom u vidu vremena ili truda ili bilo kakvih uloženih resursa, zato što imam dobar osjećaj jer sam dala nekome šansu. Oni tu šansu mogu da iskoristi na jedan način, dobar način, i da doživotno kupi kredit kod mene za sve što mu treba i kad god mu treba i kako god. Mogao je da tu šansu iskoristi u tom trenutku i da zatvori vrata za ikakvu buduću komunikaciju moju s njim. Ja sam mnogo bolje osjećam kada znam da sam dala priliku, šansu da osoba se pokaže, da vidi, da uradi, da nisam nekoga ocekla pre vremena. Da nisam nekome uskratila šansu pre vremena. Tako da nešto što su ljudi tumačili ih kao slabost ili popustljivost ili to, pa previše tolerancije. Kod nas se tolerancija doduše meša sa slabošću i to sam vidjela i na fakultetu i u ministarstvu posebno, da kada ste tolerantni misle da ste slabi. Pa kada preduzmete akciju, kao što bi osobi, kao je li ono normalno, pa kao bilo tako fino sve, puno razumevanja i odjedanput nije uradila ono što ja želim. I to je velika razlika šta je tolerancija. I to ima Kolakovskog jedan odličan tekst o toleranciji, gde verovatno i koleginica zna, koji je sjajan je tekst, gde analizira da tolerantan može biti samo onaj koji donosi odluke, kod koga je i mač i nož i pogača. Dakle, možete vi biti tolerantni ako od vas ne zavisi nešto. Kada zavisi, možete. I meni je taj osjećaj, ta, da kažem, greška, prevelikog poverenja ili puštanja da vidite osobu, davanja prostora, nisam se odrekla. Jako sam naučila lekciju da to drugima nekada smeta, da nikad neće biti uvek pozitivan ishod. Ja ne žalim to uloženo vreme zato što imam taj mir da je bilo prilike da vidim osobu, da je bilo prilike da zaista nisam se ogrešila o nekoga i da nisam prevremeno zaključila. Jer mislim da u tim ishitrenim, impulsivnim reakcijama imate problem da zaista sa prljavom vodom bacite i bebu.
Dakle, ta otvorenost. Gledaj i to širom otvorite oči i uši u svim situacijama u kojima ste. Gledajte, ali i vidite. Mnogi ljudi gledaju, ali ne vide. Jednostavan primer, Sherlock Holmes ili Hercule Poirot. Istu prostoriju, iste ljude, iste priče. Gledaju kao i drugi, ali vide mnogo više. E, to je pažljivo obraćanje pažnje na nešto. Kad uđete u prostoriju i sad izađete i, na primjer, pitate nekoga kako se ta i ta osoba osjećala. Nemam pojma, nisam primetio uopšte. Vrlo korisna vežba, otvorenost i strajnost. Drugo što bih voljela da nauče, a to je da se ne odustaje brzo. Probao sam, ne ide, dižem ruke. Ta vrsta upornosti i strajnosti lagano, da vas ne demoralizuje neuspeh ili što ne ide glatko, nikad ne ide glatko, ne možete naučiti ni iz jedama ni da se šminkate, nego probate, pa ajde izvucite majici eyelinerom pravu liniju da vam ne zadahti ruka, da ne ode gore i dole, ali imate motivaciju i tu vas ne sekira to da ćete biti proglašeni manje sposobnim, da se ne boje te kritike, da se ne boje greške, da se ne boje neuspeha. I jedna doza srčanosti, da ove stvari, da nisu arogantne. Nekako me prepoznajem kod nekih struka i kod mladih ljudi da, naravno, uvek je iza arogancije najčešće nesigurnost. Da vi se lomite aroganciju, iza toga se ne osjećate sigurno. Ali arogancija se vrlo brzo pročita i vrlo brzo raspukne kao balon. Prvo se rasplašujem. Dakle, kad god se sudarite s problemom pa vam ne ide ili da umete da ga rešite, prirodna ljudska reakcija je da vam nije prijatno. U najblažoj varijanti, s druge strane, sad plašite, hoću li sad biti neuspešan, zavisi ko očekuje taj rezultat ili kako izgleda. Znači, ja pokušavam, razvila sam jednu tehniku, ja je to zovem rasplašivanje, a to je da probam da tu situaciju vidim u najgorem nacrtu. Da je zakucam onaj najcrnji kraj. Ako najgori mogući scenarij koji može da se desi, kako izgleda? Da probam da ga zamislim. Pazite, to uopšte nije laka vežba i nije prijatna, zato što čovjek ima taj strah i otpor i ne prije mu ni na nivou zamišljanja to. Ali dok zamišljate takvu situaciju, vi u stvari se suočavate sa njom. I meni pomaže to da me rasplaši. Suočim se, kao zamislim, pokušam da zamislim šta je najcrnje što se može desiti. Kao šta je najgori ishod mogući. I kada vidim šta je najgori mogući ishod, često se dešava da ono što je meni šetalo između želuca i glave i tako taj nedefinisani osjećaj nelagodnosti i neprijatnosti, u stvari mnogo manje osnovan, jer šta i da se desi najgori scenarij, pa dobro, suočim se s njim, pogledam se u oči, nekako tu već abreagujem jednu dozu straha i onda mnogo relaksiranije se vraćam ovom. Aha, videla sam šta je najgora varijanta, nekako sam rekla, dobro, ako bi se desila, šta bi bilo? Probam da razmislim i te varijante, ne ono panika, nacrt, raspada se planeta, neće se raspasti ni ja ni planeta, ali da vidimo šta su varijante. I onda sve što se dešava je mnogo bolje od toga što sam zamislila kao najgoru varijantu. Druga varijanta, ne odustajem. Dakle, prvo pokušavam da što bolje definišem problem. Ljudima se čini da je to tako prosta stvar i da šta, ništa lakše nego reći šta vam je problem. Pa nije baš. Ne napredujete u poslu. Zašto? Jel zato što vas mrzi šef, jer mu se ne ulizujete dovoljno, jer što niste dovoljno vredni, zato što ne razumete u stvari posao koji radite, jer ne vidite kakva je priroda kuće, karakteristike, sistem vrednosti. Jer pazite, od toga kako definišete problem, zavisi šta ćete raditi. Hoćete li se više ulizivati šefu ili ćete raditi vrednije i napornije? Dakle, nije sve jedno kako se definiše problem. Tako da to pokušaj da se jasno definiše i tu pomaže drugi. To što su nekada kumovi i prijatelji radili sada po Americi, šrinkovi, psihijatri, psiholozi, gde vi u stvari kada probate da kažete šta vam je problem, taj pokušaj verbalizacije doprinosi da vama sazre misao. Jako je tesna veza između misli i govora. Govor i reči ojačavaju misao, daju je alat. Mi mislimo u rečima, u pojmovima, ono što smo na početku pričali, pa što više pojmova, to više alata za rešavanje. S druge strane, taj pokušaj da verbalizujete, vi osjećate se, raskinuli ste neku vezu, pa sad s jedne strane ste tužni, žalostni, imate osjećaj promašene investicije, a s jedne strane vam je laknulo, kao da ste teret skinuli. Pa sad kako se osjećate, pita vas neko. Pa kažeš, ne mogu ti objasniti, nemam pravi termin za to.
Ali trudeći se da izgovorite, vi dobro nastojite u stvari misao vam sazreva. Da vidite šta je problem. I nekako, dakle, rasplašivanje i druga stvar, ne odustajemo. Polako, nije bilo uspješno prvi put, ajmo polako. Ajmo ovo, ajmo ono, ajde probamo s ove strane, tražim pomoć. Tu se ne ljubim da tražim pomoć. Pričam o tom problemu sa drugima, pokušavam da ga vidim iz drugog ugla, da li ga ja to gledam zakrivljeno, da li nisam videla nešto što drugi će možda lakše vidjeti sa strane. Čak i ako nisu u oblasti, ne moraju biti eksperti ili stručnici. Kad ispričate nekome ko baš nije iz vaše oblasti pa gleda, pa postavi zdravorazumsko pitanje, nekada vam i to zdravorazumsko pitanje osvetli neki pravac kako biste mogli da rešite situaciju. Saradnja s drugima. Drugi ljudi. Čim radimo zajedno, kad smo počeli projekat aktivno učenje, to je bilo davno 94. S njim kad smo krenuli, još uvijek je živ i daje, ima zdrave grane, što mene veoma raduje. Nekako sam vidjela da svaki proizvod je bolji kada više ljudi radi na njem. Prvo, niko nije sam. Seo jedno jutro isisao iz malog prsta genijalno rješenje za ni Einstein, ni Newton, ni niko od njih. Uvijek su prvo sa leđa prethodnika, pa je i to komunikacija sa drugim idejama, sa drugim mislima, razrada nekih. A na mene baš dobro utiče to drugi ljudi. Pokušavajući, više ne motivišu. Ja imam veću odgovornost prema drugome nego prema sebi. I onda kada na nešto treba onako raditi smisliti, onda to kao, ajde zajedno da nađemo rešenje. I onda me to motiviše, pokreće onako na rad. I nije čudo što i brainstorming, tako dobra tehnika. Mislim, dobra je tehnika, zato što prvo ostavite one formalne uzuse kako to da se formuliše pravilno, nego kažete šta vam pada na pamet. I sve te asocijacije otkače kod nekog drugog, neku drugu liniju kopču i na kraju kad se dođe do jednog rešenja, ne znate čije je vaše rešenje. Ali uvek bolje, jer je sa više strana sagledan. Pa ovo što sam već malo prepočela, a to je o fenomenima, pošto sam ja i razvojni pedagoški psiholog, vrlo me zanima razvoj dece u ovim okolnostima koje nisu normalne. Ako anegdota dolazi ćerka jedne prijateljice, prvi razred, sa prvi dan iz škole i mama je pita kako je bilo u školi. Ona plaču i gleda, mama, niko dece nije hteo da se upozna, svi su sedeli sami u svojim klupama pod maskama, samo jedan dečak je hteo da kaže ime. Pazite, varijanto, nije problem učiti ih distanca, higijena, sve što je potrebno. Ali ne komunicirati. I s druge strane, ovo ima mnogo ozbiljniju poruku. Živite u opasnom svetu. Sve oko vas je opasno. Drugi ljudi su opasni. To nije normalno. Ne možete vi da živite na taj način ako nemate nikakvog poverenja. Kako se vaspitava dete? Prvo da veruje, drugima da veruje u svet, da se ne osjeća nesigurno, izgubljeno, a onda ga učite polako kako je zrelije da razlikuje ko su opasni likovi, koji su dobri likovi, kome se veruje, kome se ne veruje. Ali morate da razvijete poverenje u okolinu. Ova varijanta gde živite u strahu, vi vidite dete i ako ne izgovori roditelj, prepoznaje tenziju, prepoznaje strah, prepoznaje, još dobro je ako ga imenuje kao strah, ako ga ne imenuje kao teskobu, kao nešto što u vazduhu lebdi neka negativna emocija. Tako da mi je, veoma me brine razvoj u tom smislu i brine me ovaj uticaj digitalnih tehnologija, informacijono-komunikacijonih tehnologija, ne zbog nekog ludističkog pokreta i lomljenja i odustajanja od tehnologije. To je glupost, nego iz varijante vrlo pažljivog, dubinskog proučavanja šta se dešava sa njim da bismo predupredili i sprečili te efekte. Ako se utiče, ako preveliko korišćenje ovog je premala komunikacija. Pa ste ranije dete učilo razne stvari i govori, sve učite kroz praksis. Vi ne možete govor naučiti preko televizije, ne možete naučiti preko radija, ne možete naučiti preko gadžeta, samo u ljudskom živom kontaktu. Zato što to u situaciji kad ono s bebom, kažete sad hranimo bebu, pa kašika, pa palo je, vi stalno imenujete spontano u normalnoj komunikaciji s detetom, imenujete stvari. Ono od vas uči, kada se nađe u nekoj situaciji, na prvo pogleda odraslog, da li je ovo opasno ili ne. Vi kažete u redu je, dete ide dalje. Vi pokažete strah, dete staje. Vi ste mu reper. E sada u ovoj situaciji gde roditelji često nemaju kontrolu, nemaju uvid
koju poruku šalju, nemaju uvid u svoja stanja psihološka, sasvim elaboriran, gde je cela atmosfera nekako na širem svetskom nivou nesigurne budućnosti. To je problem. Čak nema, ja ne vidim glasova čitajući različite ove izvore, ne prateći oko korone, nego baš taj ton kojim se piše, kojim se saopštava. Vi nemate jednu varijantu, mi ćemo s ovim, ne ove jeftine političke poruke, mi smo najpametniji, mi smo pobedili, ovo mi smo pobedili, ono, nego iz one varijante, ovo je izazovi služe da bi se rešavali. Problemi služe da se razvijemo. Imamo varijantu, ovo ćemo rešiti, pa ide dalje. Ne, ovo je nekako za sada još u atmosferi, meni se čini nekog vrćenja u krug. Jer iz knjige Scotta Pecka, koja je jako popularna bila, ona Put kojim se ređe ide, meni je ostalo samo s početka knjige jedna rečenica koja kaže svi bežimo od problema, svi se žalimo na probleme, a u stvari su problemi jedino što nas tera da se razvijemo. Faktički, da nema problema, bili bismo ko ameba. Problem sve mali od toga, da naučite da vezujete cipele, da hodate na dve noge, pa nadar. I nekako bih ja voljela kada bi se reframovalo, što bi psiholozi rekli, ceo ovaj kontekst kao jedan od izazova koji nas tera da kreiramo jedno buduće stanje, ali koje je zdravo za psihološki i fizički za nas. Ne može da bude zdravo fizički, a da psihološki ugrožavajući. Dakle, to nemanje ideje bolje budućnosti, kako meni trenutno izgleda, mi je jako zabrinjavajuće i ovo delovanje, negativni aspekti korišćenja digitalnih sredstava. Da bi se nekako kroz procedure, kroz školu, kroz obrazovanje, kroz poslove, nekako taj način korišćenja umerio da bude prema nekoj meri koja donosi dobrobit, a ima što manje negativnih posljedica. Kada prisustujete nekom, pričate sa nekom osobom i ona kaže, bili ste na istom mestu i osoba kaže, e, bio sam tu i tu. A vi kažete, znam, znam, bio sam i ja. Pustite da čujete drugu osobu. Iako ste bili, nemojte unapred davati rešenja, odgovore. Saslušajte. Svaka osoba vidi drugačije stvari. Svaka osoba na drugi način doživi nešto. Možda će vam reći neki aspekt koji vi uopšte niste primetili u toj situaciji u kojoj ste bili. Je tako i sa ovom na početku karijere. Ne prebrzo donošenje zaključaka. Ona otvorenost o kojoj smo pričali, otvorene oči, uši, ono, kupujem, za sad kupujem, što bi rekle stare žene, a tek posle ću da prodajem. Prvo kupujem. Znači, gledam gde sam, pokušavam da analiziram, uviđam i nekako, neki generalni savjet bio da se ne štedi. Mislim da ta vrsta štednje, ekonomisanja sa emocijama, kao što smo rekli, znanje i ljubav, što se više deli, to ste bogatiji, što rastu. E tako i ovde, sa ovim iskustvima, sa tim, ako imate ljude koji su spremni da vam pokažu nešto, onda je to jako dobro iskoristiti i učiti od njih. I to je meni, recimo, i psihološki zanimljiv odnos između poslušnosti i autonomije. Nekako, mlađi svet je posebno sklon da, i to sada, nekada je poslušnost bio standard da dete ima da sluša roditelje dok se ne osamostali i da se zna da čim je stariji, stariji se sluša. Sada se to potpuno razbilo, ali do jedne mere koja ne mislim da je produktivna. Zato što se poslušnost shvata kao ono konformista, ti misliš kao i ostali. Pa naravno za stvari koje ne znam da prvo treba da vidim kako se one rade. Jel vi sednete u auto kad učite vožnju i vi sad ste kreativni, autonomni, vozite kako vi mislite. Ne, nego ste poslušni, slušate instrukcije, naučite taj deo, a onda sa leđa toga izgrađujete svoju autonomiju. Tako da ta varijanta nekako i drugo neštedjenja, čini mi se da mnogi ljudi baš ono štede. Da li će neko meni platiti za ovaj sad što sam ostao? A da li ćeš ti platiti za nešto što si naučio pored osobe koje si bio? Da li ćeš naučiti platiti za neki osjećaj kulture ili parametara ili kriterijuma, faktora koji doprinose razvoju te kulture u instituciji u kojoj si boravio. Znači, ne može se sve platiti, ne može se sve gledati kroz novac. Ima puno stvari koje vam mogu biti velika dobit za nešto naredno, čak i kad nije dobro iskustvo. Ne gledate ga kao nešto me ugrožava, panika, alarm, crvene lampice. Nego, aha, čekaj, dakle, meni lično ovakva vrsta uređenja firme poslova ne odgovara. Nešto ste naučili o sebi. Vama je s te strane to korisno iskustvo. Kako ću iz toga onda razvijam strategije?
tako ću pronaći drugi posao bolje i to onaj koji će biti bliže mene. Tako da svaku od tih situacija čovjek doživi kao priliku za učenje i za razvoj. Celoživotno učenje. Smejući se. Volim da se smijem. To je opet drugim ljudima. Volim da kuvam. Volim da... naravno, čitanje ili druženje sa ljudima, ali volim recimo jednu stvar, da od stvari koje su ambalaže ili tako nešto, smišljam na koji način bi se mogle drugačije upotrebiti. Reciklaža u jednom širem smislu. Dakle, retko kad je nešto pakovanje, neka kutija ili nešto, da je to odmah bacim u smeće. Da to onako pogledam i razmišljam šta bi mogla iz zabave da od toga napravim. Najveći deo toga se ne koristi, ali je meni zabavan proces. Nije mi bitan ishod, nego proces u kome učestvujem. Moja ćerka je završila primijenjenu ekologiju i ona mi je rekla, že nije slučajno što sam ja studirala primijenjenu ekologiju, ti si kriva, stalno smo nešto reciklirali po kući. Ali u stvari sjećam se jednog od meni najslađih primjera sa tom reciklažom. Muž je dosta letao u to vreme, ona je malo bila neki možda ono rani osnovnoškolski uzrast. I donio neke pistače koje ja u životu nikada nisam vidjela takve. Negdje iz nekog arapskog sveta. To nije izgledalo kao da je ljuska od pistača, nego kao da su pravljeni, kao umetničko delo. Tako bež boje, tako pravilnog oblika, tako veliki. Do te mere da je mene bilo žao da bacim ljuske od pistača. I oni su me svi zavitlavali po kući, kako ne bacam ljuske od pistača i zezali me onako non stop. I ja razmišljam, stalno se razmišljam šta s njima. Prosto ne mogu da ih bacim jer neverovatno su to, kao da ih je umetnik pravio, onako mislim. I smislim jedan dan i Sonja i ja krenemo da pravimo kuću. Na jednom onako od lesonita parčetu podignemo zidove i ja se setim, postoji onaj recept za kućni plastelin koji je služio kao malter. I ovi pistači, polutkice, dođu kao kamena kuća, ono izgleda. Posle su svi pitali odakle nam to. Ali taj proces, to je trajalo, ja mislim, jedno mjesec dana izrada te kuće. Pa kako napraviti krov, pa tu su oni štapići kineski se koristili i slično. Pa je onda ona nastavila proces sa onim figuricama iz Kinder jajeta i slično. Ja sam usređivala baštu, pa ko živi unutra, pa zavesici i slično. Ja mislim duže, možda je mjesec i po dana rada na toj povelikoj kućici. Ali svi koji su dolazili su za te zidove. Ju, kakvi su zidovi kuće, ju, kakva je kuća od kamena i to. I to nam je onako i stajalo neko vreme u kući. Ali pamtim taj proces i uživanje u tom procesu. E, sada su ovo mnogo manje poduhvati, ali vrlo često mi je to zabavno, recimo to kao, ne znam, od rolni papira kada vam ostanu kartoni, kada ostanu neke kopče zanimljive, neke vrpce, nešto. Kako se sad ovo može upotrebiti? I nekako mi se čini da je to ko rešavanje ukrštenih reči. U stvari, stalno vam angažuje mozak. I mozak mora da radi. To mu je prijemno da radi. I ako volimo babe i dede, onda bi trebalo stalno neke zadatke primerene njihovim zdravstvenim moćima im davati da nam duže traju. Pa, prva bi bila... Svemu mogu da odolim sem izazovu, a pojam izazova je široko za definisati i to vam je jasno već iz ovoga što sam pričala. A i puno stvari se dešavalo. Ja, kad gledate s jedne strane, moja profesionalna linija je od početka do kraja vezana za filozofski fakultet. Međutim, imala sam izlete. Jednu godinu dana sam bila u Libiji, radila neki drugi posao. Onda sam bila godinu i po dana ministar nauke i radila drugi posao. Ali stalno sam umeđu vremenu tako fircala, radila neke poslove koji su mi zanimljivi. To su ti izazovi, kao, ne znam, vodila te neke TV dečije za tinejdžere emisije na televiziji gde sada znate psihologiju, izašli ste puni znanja, mlada sam to bila, ono tek završila psihologiju. Ajde sad to objasni na jednostavan način koji će neko drugi razumeti ili kome će to valjati. Tako da uvek ima nekih izazova i sad mi je veoma drago zbog onoga što sam rekla, što savjetujem druga, te otvorenosti. Jel vam sudbina, život, Bog, fatum stavio nešto pred vas? Pa pogledajte, nemojte ga zaobići šutnuti, pogledajte šta je. Možete uraditi, možda mislite neću imati koristi od ovoga, sigurno će koristi biti. Druga neka moto koji stvarno nekako za... se slaže i sa onim što mislim i sa onim što radim, je Njegoševa izreka pregaocu Bog dava mahove. Kada vi se angažujete,
kada nastojite. Bog da vam mahov. Daje vam vetra u krila. Daje vam podršku. Ako sedite i čekate da dođe princ na belom konju, i sedite i čekate da budete najuspešniji firma, sedite i čekate da budete najlepši i najuspešniji u kraju i najbogatiji, od toga nema ništa. Pa upravo ovo što smo načeli, a to je da utiče na živote dece i mladih, i to sa dve linije. Jedna je linija ovaj istraživački rad. Jer sve, ja se bavim uglavnom sada obrazovanjem, ali učenjem, školskim učenjem, učenjem u obrazovnom kontekstu, udžbenicima, svim instruktivnim materijalima, učenjem u online okruženju. Dakle, radeći na tim istraživanjima da se kreira neko okruženje koje će omogućiti bolje, kvalitetnije i efikasnije učenje. Što je takođe usmereno na mlade. S druge strane, kroz ovaj lični kontakt. Da negde veliki mi je kompliment kad neko od studenata dođe pa me pita i privatno za savjet ili dakle ima poverenja, jer ja razmišljam da i to deo uloge nastavnika. Ne ono sestra slatka zamisli šta se dešava onom detetu, ne ni iz one varijante ja sam tu da ispričam, izađem na pozornicu, izgovorim lekciju i išeta, diva je prošla kroz amfiteatar. Nego nekako doživljavam da posebno deca koja su sa strane, ali i deca iz Beograda, treba da imate u nekoga poverenja, nekoga ko može da vam da savjet ili vas uputi, koje nije interesna strana, nije uključena u taj milje, a zar nije nekako nastavnik isto tu da bude oslonac, da bar čuje to dete, da to dete ima kome da ispriča šta mu je problem ili sa čim se nosi ili kako da ga reši. Ili kada dođu, ne znam, nema veće komplimenta nekog kada dođu posle 2-3 godine i kaže kao ostavilo mi je trag ovo ili ono. E, ta misija da nešto napravite boljitak u tuđem životu. Da li je to prijatelj, da li je to komšija, da li je to nepoznata osoba na ulici, ali posebno ovo zbog koje odgovarate i formalno, službeno državi odgovarate za posao koji radite kao nastavnik, zaista mi je nekako ta misija da napravim boljitak u tuđim životima. Ako ne, ništa drugo, a ono bar da im je možda prijatno u nekom trenutku, evo ovako, ćaskanje sa mnom. Ako ne, ništa drugo, da taj neke, zajednički podelimo neko zadovoljstvo. A meni ovaj razgovor mnogo veće zadovoljstvo nego što se mislio da će biti. Hvala tebi što si, vama, što ste me pozvali.